Reli vožnja, Bob. 30 i da li ćemo da prođemo usko? Žele, polako ti... Nemam ja kudu ovdje. Da kačiš levo desno, će nas satrpa ovaj. Gledaj. Pa ovo je doživljaj, ljudi, bre, gledaj ovo. Bratko, preko brdo, najlepša opština u Srbiji, Ivanjica. Hoćemo, stanemo ovdje da slikamo. Teraj dalje, bre.